Ajde, dođi ovom, Marine, dođi ovom. Samo bacamo, dobro? Brate, ti stisnuo snimanje već, a? Jesi. Znači, kad se upali, baciš tamo, dobro? Baci brzo. Ajde. Ajde, krenite mi, gledajte. Wow, kakvi su ove? Ko je sljedeći? Ko je sljedeći? Ti! Ajde, Uroš, dođi ovom. Ajde, dolazi ovom. Čekaj prvo Uroš. Uroš nije ni bacio nijedno. Ajde. Ja sam hvala. Ajde, dođi ovom, Uroš. Ajde, klinci, vi tamo, nazad malo. Tamo, dobro? Baci. To, ajmo ovom. Gledaj, Marinela. Wow. A ja sam. A čekaj, ko? Evo, još za vas dvoje i to je to. Ajde, dođi ovom. Ajde, Luka, čekaj sad malo. Luka jednu i nemamo više ovih. Ajde, Luka, dođi ovom. Ej, daj, tamo stani. Jesam. Tamo baciš, dobro? Marinela, si izabrala šta ćeš? To! Daj mi tata, šta ste izabrao? Prskalice, još. Wow. Ajde, dajde. A to su ti prskalice, ono što imamo. Ajde nešto drugo nađi, ne. Evo prikolice. To! E, to donesi ovom. Šta je ovo? Kuliko.